Dragi prijatelji, sada želim da vam pokažem kako Majan narod ima uvek bele zube i šta oni zapravo rade. Evo, ja sam sada pripremila ono što nam je prvo potrebno, a to je jedna oljuštena kora od banane. Zanimljivo je na koliko načina oni upotrebljavaju razne svrhe koru od banane. Znači, kad smo oljuštili bananu, uzimamo ovaj unutrašnji sloj i to dobro ostružemo u količini od jedne kašičice toga unutrašnjeg dela kore od banane. U to dodajemo jednu kašičicu soli. To soli, kuhinjske soli koju svakodnevno upotrebljavamo. Dodajemo jednu kašičicu bikarbone sode koju sam ja pripremila ovdje i dodajemo pola kašičice turmerika ili i sve to u sve to dodamo i jednu kašičicu najobičnije paste za zube koju imate. Sada se sve to dobro izmeša i napravi jedna pasta koja se potom stavlja u kuticu i služi da bi se sa njom prali zube. Zubi se trljaju oko jedan minut, pasta se drži u ustima jedan minut i pogledajte koja će razlika da bude sa malim znanjem korišćenja unutrašnjeg sloja banana kore. Hvala.